Milunka nakon svih ovih godina. Na samom kraju pisanja knjige odlučio sam još jednom da posetim ulicu Osme Nove, danas Milunke Savić, u kojoj je provela najveći deo svog života. Ulica se nalazi na Voždovcu u blizini saobraćajnog fakulteta. Jednosmerna je i duga svega stotinak metara. Odabrao sam za posetu lep nedeljni dan, jer sam znao da je tada najviše ljudi kod svojih kuća i da su mi samim tim i šanse veće da pronađem nekog ko je možda poznavao Milunku Savić. Kako sam ušao u ulicu, odmah sam naletao na jednog starijeg gospodina. Pomislio sam da bi možda on mogao poznavati Milunku. Pozdravim ga, predstavim se i priupitam u Milunku. Nažalost, gospodin se kasnije doselio i nije je poznavao. Čuo je neke priče. Ipak, saznao sam da je tek 2000. godine ulica asfaltirana, što znači da je najodlikovanija srpska ratnica kišne dane provodila u blatu, dok je lepo vreme donosilo oblake prašine. Kućica koju tražim označena je brojem 25. Znam da se na kući nalazi spomen ploča, te sam je brzo i lako pronašao. Poneo sam sa sobom jedan cvet koji sam želeo da stavim na spomen ploču znak poštovanja. Na putu do kuće srećem jednu gospođu od 50. godina. Pitam je gde je kuća u kojoj je živjela Milunka Savić. Ona kaže da ne zna. Pitam je da li zna zašto se ulica tako zove. Dobijem odgovor, zbog neke čuvene žene, valjda. Ne znam da li da se smijem ili da plačem. Pitam još za svaki slučaj da li se skoro doselila ovde. Kaže, pre 10. godina. Nastavljam da tražim kuću, poprilično zbunjen. Još se više zbunim kad shvatim da se Milunkina kuća nalazi neki 20-30 metara od neupućene gospođe. Stajem ispred kuće, čitam spomen ploču na kojoj piše: u ovoj kući živela je legendarna Milunka Savić, učesnik oslobodilačkih ratova od 1912. do 1918. Gledam kuću i ne verujem. Pitam se po ko zna koji put kakav smo to narod kad smo dozvolili da kuća tako propada. Krov samo što se nije urušio, a spomenuta ploča na koju sam želeo da postavim cvet jeste sramota sama za sebe. Tek malo veća od formata papira A4, neugledna, tekst se teško čita. Kad sam se vratio kući, naišao sam na podatak da je bilo predviđeno pre više od 10 godina da se ova ploča zameni većom i reprezentativnijom, ali se na kraju odustalo jer se nije uklopilo u budžet opštine Voždovac. Pokušavam da otvorim kapiju, ne ide, zaključana je. Nisu oni tu, javi se muški glas iza mene. Oni su na Novom Beogradu. Ostavljam cvet na ogradi i pružam ruku čoveku. Predstavlja se: Mile, Mile taksista. Preselili su se na Novi Beograd. Svrate ponekad, jel ti neko od njih treba? Predstavljam se i ja, objašnjavam razlog svog dolaska, pitam ga da li se možda seća Milunke. Dobijem potvrdan odgovor i poziv na kafu. Prihvatam sa zadovoljstvom, nestrpljiv da čujem kako se Milunke sećaju oni koji su ju poznavali. Kreće razgovor, niže se priča i sećanje na Milunku, koju moj domaćin oslovljava sa baba. To mi na početku nekako para uši, ali brzo shvatam da je tako oslovljava od Milje. Vidim da je Mile doživljava kao svoju babu, pa otud i to oslovljavanje. Baba je bila laf, teško je živela, ali nikad nije klonula duhom. Znaš li da je živela sa ćerkom koja je bila bolesna? Nije joj bilo lako. Nije. Niko im nije dolazio, bile su zaboravljene. Samo su joj dolazili Francuzi jednom godišnje. Tada dođe cela svita, puna ulica besnih automobila. Dođu i ovi naši, obećaju da će pomoći, da će sve biti bolje, pa onda ih nema do sledeće godine. Pitam ga da li su znali ko je bila Milunka, sećali se nekih anegdota. Pričala nam je baba često o ratovima, volela je malo da se hvali. Posedamo oko nje, a ona poče da nam priča kako je ranjavana, kako je odlikovana. Jednom tako usred priče iznese neki skupoceni bodež, ko zna ko je poklonio od koga dobio. Kaže, uzmi Mile da se sećaš svoje babe. Ja ga odnesem kući, a tata za uvo,
i natera me da ga brzo vratim. Bio sam dete, nisam znao koliko je to bilo vredno, to što mi je dala. Ne možeš da veruješ kakva je to žena bila. Malo je imala, a i to malo bi ti dala. Nije dete prošlo pored nje, a da nije iznosila bombone i čokolade. Sad kad ti pričam, ni sam ne znam odakle. Znaš li da su se oni hranili iz narodne kuhinje? Nisam to znao. Opet sam ostao iznenađen i u neverici. Kako bre, spontano mi izlete u tom trenutku. Eto, svaki dan bi Zorka odlazila po hranu. Nekad bi im i dovozili. Kažem ti, težak život je baba imala. Video si kuću gde su živjeli. To su dve sobice. Njih dve bi živjele u jednoj, dok su u drugoj držale ugalj kojim bi se grejali zimi. Leti bi baba sedela po čitav dan na klupi ispred kuće. Govorila je da su joj Francuzi davali vilu, da su hteli da je vode u Pariz, da je daju penziju, poslu. Nije htjela, a bolje da je otišla. Pitam ga za unuke i ostalu porodicu. Ne sjećam se da iko dolazi. Pa znao bi, pa non stop sam bio u ulici. I često kod nje, ne znam, ne sjećam se. Iznosim neke od podataka koje sam do sada pronašao i saznao Milunki Savić. Naglašavam njena odlikovanja, njene zasluge. Želim da vidim koliko on zna o tome. I vidim da nije upoznat s tim detaljima. On je poznaje kao komšinicu. Njegova vizura je drugačija. I ja mu zavidim. Zavidim mu što je poznavao takvu ženu. Po prirodi je bila bučna. Često je vikala i još češće psovala. Ipak nikog nije uvredila, niti se sa nekim od komšija svađala. Svi su izuzetno poštovali i voleli. Pričamo još neko vreme, zahvaljujem Miletu na razgovoru i krećem, a on me na izlasku upućuje na prvu komšiju. Srati do ove kuće pre Milunkine, tu živi Duško, on je bio direktor u BIP-u i možda najviše znao babi, bili su kuća do kuće. Klimam potvrdno glavom i još jednom zahvaljujem. Dolazim do kuće na koju me je Mile uputio i pozivam komšiju Duška. Opet upoznavanje, predstavljanje i objašnjavanje. Sada to već lakše ide, on mi je četvrti sagovornik tog dana. Duško Đoković pristaje vrlo ljubazno da porazgovaramo o Milunki Savić. U razgovoru pak ne saznajem ništa novo, ali dobijam potvrdu gotovo svih priča prethodnog sagovornika. On se sjeća ipak da je Milunkin unuk Dejan dolazio kod babe i da bi se igrao sa njim. Interesantno da i on Milunku ostavljava babom. Pitam ga da li dolaze danas novinari, istoričari, da li neko se interesuje za Milunku Savić. I dobijem pomalo očekivani odgovor, ne. Nakon kratkog razgovora dobio sam obećanje od Duška da će pokušati da pronađe videokasetu sa proslave na kojoj su gradski čelnici 1972. godine Milunki Savić uručili ključeve od jednosobnog stana u ulici Braće Jerković. I da će mi je rado pokloniti. Zahvaljujem mu i krećem kući. Dosta je za jedan dan. U stvari, dosta je za čitav jedan život. Ali sramote i tuge. Pitam se dok ulazim u stan i grlim svoju decu jače nego inače. Dokle će herojima ova zemlja biti maćeha?